Vladimire, dobro jutro. Dobro jutro. Boga mi napredujete. Ide, ide. Kad ste ono završili unutra? Unutra 1. septembra. 1. septembra. Unutra i atrium. Da. Vama je rok? Nama je rok, imamo još 50 dana rok. Još 50 dana? Da, da, produžen je za 45 dana rok. Dobro. Sad mi recite, ovo u kojoj fazi, je li ova završena? Ovo je završena faza. Da? Tako. To će ostati ta boja. Tako, te boje. Aha. Imamo tri nijanse. Neke mirne boje. Lepe boje za vrtić. Da. Dobro, tamo okolo što smo prošli. Šta se sve radi tu? Da li ima izolacije? Da, da. Da, to mi ispričajte. Lepi se mineralna kamena vuna debljine 10 cm. Preko nje ide lepak gde se utiskuje staklena mrežica. Posle toga još jednom ide lepak. Primer u boji fasade i onda završni malter. To je ovo što vidite. Znači ovaj deo ste već... To je završeno. Završili. Ovo tamo... Odavde ste krenuli? Da. Sad se vraćamo odavde pa idemo kao ulaz. Pravite krug. Pa dobro, vremenski uslovi su idu na ruku. Idealni za fasaderske radove. Idealni, da. Tako je. Dobro, ujutro malo hladno. Pa dobro, prvi pola sat, sat. Ovo ne ometa, ni na koji način ne ometate radi, je li tako? Nikako, ne. Sve, unutra je sve završeno. Sad smo tamo na tom delu gde nisu klinci. A i ovde dok smo radili, uklapamo se. Dečica mašu, raduju se. Gledaju. Odlično. A ovo dole šta, tu nije završeno ili oni to treba da... A tu idu keramičke pločice, to ćemo nekako. Aha. Ćao, deca! Dobro. A ovaj deo ćete, kad stignete? Taj deo sad, pa za par dana selimo se ovdje. Stižete do tu. Tu imamo jedan deo gde je prethodno rađen, gde je izolacija. Aha, ajmo, da. Vidite gore na sprat. Aha. To je prethodno rađeno, neka druga ekipa. Jeste, bilo je, sećam se. Sećate se. Da. I oni su stigli do pred sam kraj. A vidite ovo, vi ste morali sve to da očistite, ali tako? Tako je, tako je. Jer je zid bio propao skroz. Jeste. Tako da je to sve očišćeno, pređeno podlogom. A ove dole... Cokla. Da, i to... I to, i to se radi. Da, i to. I to se radi. A šta s ciglama? Imate li neku obavezu? Cigle, ovaj deo... Vidite, ovo je tu... Što je propao. Od čega je ovo? Zašto je to? To je dimnjak ili šta? Ne, nije dim. Tu je, vidite ono gde... Odvod sa terase je bio tu. Slobodno pada preko cigle. Od ozgo. Ovo je dole sa terase, a od ozgo dok je bio ravan krov nekad. Sad više nije ravan krov. Da, da, vidim, da. To se ukida sad, tako da... I preko cigle ide vuna, 10 cm fasada. A, i to ćete da radite? Da, da, da. Sve ima da bude ovako kao što ste vidjeli ovaj deo. U te dve boje? Tri. Tri boje, treća? Tri boje. Pa ima nešto kao žuto, plavo i zeleno. E, dobro, da. Dobro. To je to ovaj deo, ajmo da... Dole deo treba da izolujemo, a ovo gore samo završni malter. Aha, ovo dole da se izoluje. Tako, ovo je već gore. Ovo je gore neko radio. Izolovano je vuno. Tako da samo završni malter gore ide. Ovo dvorište ništa nije naruženo. Ništa nije naruženo. Da. Projektujem ništa nije da. Ajde ovde da vidimo. To je taj čelni deo, čelni deo. Da, tu... Šta ćemo sa mozaikom? Mozaik ostaje, samo... Oko njega. Oko njega se radi fasada. Draga Nikolić, gledaj gde je dao. Ovo isto? Isto fasada, sve fasada ide. Znači cigle se gube? Pa gube se, vidite, negde su bele, negde su oštećene. Ajde da se izoluje prosto. Vi ste ogradili? Jesmo. Gradilište da ne može da se uđe. Kači likovne radove tu, klinci crtaju. Tako. Dobro. Hvala vam mnogo. Vidjet ćemo se za jedno 10-15 dana. Bože zdravlje. A vi imate foru? I imamo mi foru, ali mi ćemo... Bože zdravlje za 30-ak dana da... Pa to, vidim da... Da sklopimo. Jer da preteknete zimu. Da. Dobro. Trudimo se. Mnogo vam hvala. Svako dobro i prijatno.